I pričaju da, da je meni ovdje lako, da ja tako lagano idem kroz reality, plivam, a slušam ovdje od prvog do posljednjeg dana, od prvog dana bukvalno do ovog trenutka ovdje sam čuo milion i jednu uvredu, psovku, nema kakve stvari mi nisu izgovarali, kakve laži. Udarali su mi. Ne, nisam, ja samo... Da ti ja pričam o mom učešću 2. septembra. Ko što? Šta je? Šta je vama jebote? Vas Pedro izlaganja. Šta je ovim ljudima? Da sam u ovom trenutku pričala o tvom i mom odnosu. Pa da sam opet imala skakaču. Pa imala si reč, imala si nominaciju. Nemoj posle da jedeš govna. Tako da, nema kakve uvrede, laži, optužbe nisam pretrpeo do ovog trenutka, kao i ovu noć. I o majci, i o ocu, i o porodici, i o seksualnosti, i o prijateljstvima, i o svemu. A sve to su govorile sve te osobe koje su radile loše stvari i koji dan danas rade loše stvari. Tako da hoću kažem, meni je drago da me vređaju i da nisam istomišljenik osoba ovih ljudi ovdje. Kojima su životi presmešni, kojima su životi neuspešni, koji su neuspešni na milion i jednom polju. Tako da meni je drago, ja sam uspešan samim tim što dobijam uvrede od osoba kojima su životi, kao što je rekao jedan pametan čovjek, srušene šupe. Tako da, to je to što se mene tiče. Definicija tvoje ličnosti. Dobro, Anđelo je nominovan od strane vas. Između njega i Maje vi ste glasali, 21 je za njega glas. Od strane odabranih nominovana je Danka. Danka će također sa Anđelom. Ja sam pretpostavljala da sam ja. Sa Anđelom, da. Nakon emisije da se preseli u izolaciju. I čućemo sada ko je ugrožen od strane gledalaca. Pablo. Ćao, brate. Ćao. Šta, da li su zakazali gledalci? Pa i da jesu i da nisu. Ispratio sam ovu baražu što su došli sa mnom. To mi je bio negdje cilj, ovako generalno učešće kao učešće. Čekajte, ljudi. Srećan sam, idem kući, brate, idem u Zezu, puštam se u saobraćaj, to je to. Okej, vidjet ćemo. Još je neko ugrožen. Anđela, Šparavalo. Šta ti misliš? Da li je vreme da ti malo takmičiš za opstanak? Pa, boli me, iskreno ti kažem, boli me dupe, da ću da idem ili neću, mene to iskreno ne zanima. Stvarno me ne zanima me to. Jedino zbog Bojane što bi naravno volio da ostane. Pa dobro, nije jedino, valjda prvo zbog Bojane. Pa da, pa jedino zbog Bojane, oni čovokone. Ako Špaki pošao u kuću, onda sam dobro. Pablo, Anđela i još jedna osoba je ugrožena. I sad ćemo kažemo, ko je to Snežak u Šadasi? Pa da, ja sam već... Ma, mogu da me podiži koliko god. Pa Milane, nemam ja problem nikakav. Ja sam navikla već stalno da sam podignuta, nikakav problem. Da, danas je cijela kuća komentarisala kao osudit ćete narod ovo, ono, boli me ovo za sve. Ja radim onako u trenutku kako osjećam i to je to. Ne mogu da uradim nešto što ne osjećam. Prosto i jednostavno. Da li će neko da me osudi ili neće, ne zanima me. Da li mi se ide kući, da li mislim da ću ići kući, pa mislim da neću ići. A da li mi se ide ako odem, bože moj, idem svoje kući i to je to. Ne znam šta je tu čudno. Isto mi je đavo. Pa bolje da izađem, na primjer, sad, nego da izađem prvo u superfinalu. E, to bi mi bio poraz. Ja sam izašao prvi, ne, posle Miće. To bi mi bio poraz, zaista. Ja sam 11, Miće bio 12. To bi mi bio poraz. A ovo ostalo, pre toga ne. Okej. Anđelu i Danki se sigurno neće pridružiti Anđela, jer ostaje i dalje. Pablo iz Kušadasi, jedno od vas dvoje. Marko na aparatima. Da, Đedović na aparatima. Kušle, kušle. To je jedini razlog zašto bi mi bilo žao da odem. Evo, sad zbog tebe. Naravno. Au, Đedović, ovo vredi, ovo vredi. Nećemo da razočaramo Marka, Sneža ostaje, Pablo je nominovan. Od strane gledalaca. Lakiću, Nemanja! Najmanje glasova. Znači, Pablo, Anđelo i Danka će se boriti sutra uveče za opstanak. Hvala vam i prijetno!
strahom. Ček, sekunda, ček sam da kažem Anici da se nema ima... Samo sekunda. Anđelo! Ja čekam ponedeljak. Majke. Moj ništa da ono...